tu šumica i lepa Sremica, Sremačko je selo malo okolo ravnica, tu potočić, tu šumica i lepa Sremica, tamburica svira, kolo sitno veze, tu su momci, tu devojke i sremačke čeze, tamburica svira, kolo sitno veze. Kako hoćeš. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav, ovo je naravno majstor Mika i u današnjem videoklipu vidjet ćete početak prolećne setve. Odlučili smo se da krenemo sa suncokretom, danas je 5. april i na opšte iznenađenje nije blato, tako da započinjemo sa setvom i to u surduku. Vreme nam, kao što i sami vidite, ne ide na ruku što se tiče setve. Znači, non stop imamo padavina, dosta je hladno vreme. Danas, 5. april, najavljeno je nekih 18-19 stepeni. I obzirom da u Čedinu i u Surduku nije palo ne znam koliko kiše, ovo pre 2 dana, nekih 30 nešto litara, to je za našu zemlju izuzetno malo padavina, iako ona to dobro podnosi. Tako da sam ja rešio da krenemo u Surduk, Mika i ja, bez kontrole njive, znači uopšte nismo dolazili, poneli smo seme suncokreta i rešili smo da sejemo. Kao što možete vidjeti, nisam se prevario, moje veliko iskustvo me ni ovaj put nije izdalo. Vidite da je ovo već ovde prašina, znači mnogi neće moći da veruju, kod ljudi je blato u njivi, ovde nije pređen prvi prohod, ovo je prvi i finalni prohod i ide jako dobro. Nije uopšte, ne da nije vlažno, nego je čak i suvo i bez problema, evo Mika, kao što ste vidjeli, stigao je, odmah kreće sa setvom. Tako da ćete dalje detalje vidjeti šta se dešava, što se tiče ispremiranja i setve. Uglavnom sejemo suncokret Syngenta Suman, namestili smo na 24 cm, pošto ovde ništa nije bačeno veštaka, verovatno ćemo uraditi neku prihranu pred špartanja ako bude najavljena neka kiša i šta mu Bog da. Uživajte u videu. Sremačka je svaka cvećem okićena, peškirima, srsanima i lepim momcima. Sremačka je svaka cvećem okićena, peškirima, srsanima i lepim momcima. Tamburica svira, kolo sitno veze, tu su momci, tu devojke i sremačke čeze. Tamburica svira, kolo sitno veze, tu su momci, tu devojke i sremačke čeze. Evo vidite sada u ovim snimcima dronom prvi krug kako izgleda setve. Za sad je dobro što Mika malo kontroliše, provjerava dubinu, pošto smo bili prošle godine zadnji dan nešto sejali jako duboko, na 8-9 cm jurili za vlagom, tako da sad to malo stavlja pliće. I evo vidite, ja sam sad već 2,7 hektara ispremirao, znači ovdje imamo oko 6,1, 6,2 i nadam se da će biti sve u redu. Sad se malo naoblačilo, bila je u prognozi neka mala mogućnost kiše oko 12-1 sat, nadamo se da sad neće pasti. Uglavnom, evo vidite kako ide i nek samo tako i ostane. Sremica je svaka dobra, s njom se Srem ponosi, kogod hoće neka dođe, može da je prosi. Sremica je svaka dobra, s njom se Srem ponosi, kogod hoće neka dođe, može da je
Naravno, evo sada malo kreće i kiša. Znači, ne može baš sve da ide kako treba i lako. Video sam da su ovi baš kadni oblaci, vidite sada kad to prođe 15-20 minuta, pola sata, znači da nas ne uhvati neki pljusak, inače možemo odmah ići kući. Čini mi se da se u selu tamo već razvedrilo, znači samo da nas ovdje u livadama sudučkim promaši. Evo, Mika je malo napravio minut jedan pauzu, smo malo popričali i nastavljamo setvu. Evo, ponovo i sunce izlazi. Vidite, ide odlično. Kada ovdje do kanala nije vlažno, onda nema šanse gore na bregu. Mora da bude suvo skroz, da se beli zemlja. Samo da to sve bude dobro, da lepo nikne i da ga ne bi neki mraz zezno, ali teško, zato što za 2 dana javljaju taj mraz, to neće ni pokrenuti se, ni zrno, ni klica, ne bi trebalo bude problema. Evo, pogledajte koja je to prašinčina. Znači, ni govora o vlažnom, najlepše za raditi. Jedino sam malo na vratinama, kad sam radio tamo bilo blato, jedno vidite, tamo sam napunio na 2 rotora. Morat ću to stati pa iščistiti. Mika isto ide dosta dobro. Tako da za sada ekstra. I maše. Vidite, 14. prohod, 5,43 hektara, približavam se i tu kraju. Vidite da je procjena nekih preko 6 hektara na sat, da može da se ide bez okretanja. Ekstra. Kao što vidite, kiša je samo malo tu zamazala nam stakla. Evo, ponovo sunce polako se promalja kroz oblake. Ovdje nešto se čudno dešava s ovom granicom, nemam pojma. Mislim da je komšije rade sa navigacijom, sad mi se to nešto sve pomerilo. Nisam sad siguran uopšte da li je ovo dobro. Ne mogu dole da nađem. Dole da nađem ovaj đavo. Ima neka međa, neka šipka,
zakucana, tačno ću morati ovog Boška Toveđića dovesti da to nađemo. Uglavnom, vidjet ćemo, Mika ima tamo i od stare, od prošle godine kako je sejao, tako da ne može biti greške. Evo vidite kako sad ovo izgleda gdje se seje. Malo mi nešto ovo čudno. Nema onih, mora da se vide otisci točkova. Kada se vide otisci točkova onda je dobro. Kada je ovo ovako, to nije dobro. To ne sabija onda. Tako da moram reći Miki da malo zabaci nazad mašinu. Ili su mu se zalepilo blato na točkove, moguće i to. Jedno od ta dva. Uglavnom ja sam završio spremiranje. Ostalo je da on poseje i to je to. Morat ću ipak ovog Boška dovesti da vidimo gdje su definitivno, opet da nađemo ove šine, granice. Ne znam, meni navigacija pokazuje to kao, ali nešto mi to čudno. Čini mi se da je trebalo ovaj gornji kraj još tamo da ide jedno 2 metra. Vidjet ću. Uglavnom sad ćemo vidjeti kad Mika stigne šta on kaže. Možda je problem i ovo što malo je nalepilo. Kopaju baterije i vade vlažnu zemlju. Kad gledaš od gore je suvo, međutim nije to baš skroz suvo. A malo ti lepi, mora da ostanu tragovi od točkova, ne smije ovako da bude, znaš. Pa znaš kako, gdje naiđe da je malo vlažnije, tu zalepi. Pa vidim, da, vidim. Otpadne i tako je više, ovdje sad na plin pokazuje negdje. Da. I tako, kako gdje? Je skopo, je dobro sve? Pa uglavnom jeste, znaš, isto to što ti kažem, znaš, sad ovdje malo možda je, ali je to malo. Evo viš, ovdje je možda nekih 4 koliko da možda
nekih 6. Znaš. Da, takva je mašina, da. Da. Tu je bio sa strane. To je nekih 6. Dobro, šta je tu? S obzirom i da nije, kad gledaš, ajde ne možeš računati ove bankove, a kad gledaš motovačka, uglavnom to je to. Dobro. Znači, dobro ide. Da, ide dobro. Što se tiče setve, nijednom nije zapištalo ni da je nešto slučajno ispustilo seme ili bilo šta. Znači, jedino ovo malo. Tamo što se granice tiče, ja nisam siguran da se ja dobro izvuku. Ti poseji zadnji po staroj. Pogledat ću od prošle godine kukuzi posejani. Da. Poseji po tome, jer nešto mi... nemam pojma. Pa, jesi računao koliko treba da bude brazda? Nisam računao sad brazde i bez brazde. Meni on pokazuje hektare, otprilike tu negde. Fali 5-6 stari, to je za kanal, ali možda bi trebalo malo više da fali. Sad sam drugi put odmakao 1 metar, ali ne sviđa mi se. Gore je sigurno dobro, ali ja ne znam, ja mislim da ne može da bude bez klinova. Prošle godine sam posebno bez klinova i da nije bilo problema nikad. A ne bi htio da ove komšije oštetimo nešto ili da bude neki problema, ali... Da, zato kažem, da sam znao... Oni su sejali posle nas oni su tu sejali onaj kukanjac. Pa znam, ali mislim da i oni imaju navigaciju i mislim, dovešću ja Boška sa ovim aparatom pa ćemo vidjeti. Da, uglavnom piči, a ja odu u selo. Možda malo još ovamo. Možda još malo da je nazad. A nemoj. Nemoj, teraj ovako, dobro, ajde. Vidite, malo, vrlo malo gdje ode u kaljavije, tu lepi. Trebalo bi sačekati, pošto on za mnom ide, ja vadim relativno vlažno, ali nema vremena, neka seje, samo da ovo završimo što je daleko njiva. Da, ovdje je na primjer jako mekano. Vidjet ćemo da li će nas... Ovdje je vedro, ali ovdje je i dalje oblačno. Ovdje stalno se navlače neki oblaci. Evo, prešli smo u Krčedin. Mika je stigao do ove njive. Ovo ste vjerovatno gledali prošle godine. Tu imamo nekih 4,5 hektara. Tu smo imali ogled Geo2. Sada je posejao otprilike, pa tu je negdje na pola. I kako ide? To ide za sad super. Nije vlažno? Nije, evo vidiš. Znači, zadovoljan sam. To, pa ni ne lepi nešto mnogo, nije jako ni vlažno, tako da je odlično. Eto, čuli ste Miku, sad će vam on još malo snimiti iz traktora kako to izgleda, dok ja obavim nešto. Uglavnom, dobro ide i danas ćemo raditi tih nekih 11-12 hektara. Samo mi krivo što nisam u Surduku to jutro posejao, mislim, to je katastrofa i... Mislim, trebali smo još tih pola hektara posejati, ali nismo mogli, iskrslo je, mislim, došlo je do nekih problema. Uglavnom, ništa, nastavljamo radove. Evo, možete da vidite kako to izgleda iz traktora. Navigacije spas, to svake godine kažem. I stvarno je milina, ono kad moraš da pratiš marke, da gledaš u jednu tačku. To jako mnogo zamara, ovako. Ništa se ne zamoriš. Evo vidite. Standardno idemo u 8,5 na sat. To mi je taman 540 obrtaja kardana. To je to.
sad ovdje možete vidjeti, pošto ova njiva ne ide u pravcu, nije pravougolnog oblika, nego ima malo nekih klinova. Sejao sam do ovog jednog dela i sad zbog prskalice da mi lakše bude i da nemam klinova do komšije, sad da posejem ovako, imam AB liniju, to sam prošle godine izvukao, posejem ovako 18 redi i onda tamo usevam i to mi se pokazalo tako najbolje. Kad imam navigaciju, onak je to zgodno, mislim do duše može to naravno i sa markirima da se uradi, ali ovdje mi je super sve i super je što ima zapamćene linije, uvek ostane i sad nema potrebe da se tu nešto zeznem, samo uđem u program i evo vidite, Radoslav je uzor po čapuru prošle godine i pogledajte kako lepo drži i pravac i razmak od početka pa čak vamo na pola njive i do kraja će verovatno tako biti urađeno. Evo vidite, prošao sam ovaj prvi, drugi prohod i sad teram ovdje treći prohod, znači 18 redi, ovdje gore je njiva šira, tamo dole je uža, nemam puno klinova, ja mislim da ima 6 gore i da se već tu negdje ovdje otprilike gdje smo sad trenutno, tu se već završavaju klinovi. Vidjet ćete, snimit ću vam i to kako budem usevo i gotovo će biti i ova njiva za nekih 20-ak minuta. Evo vidite kako to izgleda na navigaciji. Znači s obzirom ovdje kako pokazuje, ovdje otprilike će trebati 3 reda. Tamo 2. I sad ćete vidjeti gore, evo vidite kako ovdje možete i na snimku vidjeti kako polako ovo što je pređeno bega od ove vodeće linije. I normalno vidi se i ovdje kako se širi njiva. Evo sad ovdje još malo pa će biti cijela mašina. Ovdje će mi ostati da usejem još jednu brazdu, dokle bude moglo, da ne budu preblizo. Sad ćemo vidjeti dokle će se otprilike sresti. Ovdje sad ovako koliko iz traktora ovdje vidim ima jedno 90 razmaka, evo možda sad već je tu blizu. Sad je možda i 70 razmak. To je to, da, evo sad se sužava. Možete da vidite. To je to. Sad ću se, da ne moram skroz nazad, da se vraćam za ovu jednu brazdu. Vratim se sad odmah unazad. Usejem tu jednu i onda posle vamo teram i kako se približavam, sad ovdje ću gasiti 6, pa idem 5, pa gasim 5, 4, 3, 2 i na kraju dok onu jednu donesem. Useo sam tamo onu jednu, nadam se da možete da vidite, došao sam na ovo mjesto gdje sam stao. Sad ponovo ovu neću paliti, pošto je to već tu kraj. Ove ostale sad palim baterije. Ne mogu isto vrijeme da vam snimam i da palim, gasim baterije, to se nije mi Radoslav doneo ono što se stavi na glavu kamera, tako da ću vam ovako snimiti.
setve, da prva baterija ne seje. Sad će tu još malo doći do sudaranja i druge baterije. Evo, to je to. Dađem da ugasim sad nju. Vidite dokle je sejano, di je ona, to je sasvim dovoljno. Evo sad pokazuje i druga, da ne seje pišti. Sad opet ovako pratim, čekam treću. Evo, to je to. Treće izgleda i piše da nema semena. Taman nisam morao ni izlaziti da je gasim. A, ima još koje zrno. Ovdje je džak. Ovdje će biće do kraja, ako ne imam tu malo onog surelija što mi je ostalo iz surduka. Tu faktički treba šakica jedna. Da, evo sad 3 ne seju i to je to. Taman ove 3 izlaze do kraja. To je to, ovo ću sad usejati ručno i imam tamo ovo malo ovu kockicu da posejem i gotovo je i ova njiva. Idem samo da uključujem baterije i to je to. Završio sam i ovu njivu. Za otprilike nekih sat vremena, 2 sata i 10 minuta, ajde da kažem. Nisam baš tačno gledao na sat, ali tako, za nekih 2 i 10. 2 sata i 10 minuta. Sad će Radoslav doneti seme, imamo tamo gore još jednu njivu od 3 jutra i onak smo što se tiče ove strane prekopatke što mi zovemo završili sa setom suncokreta. Evo kao što vidite noć me je uhvatila. Sada je 7:40. Posejao sam ovdje još jednu njivu od 2 hektara. Tako da eto ukupno sam posejao tamo 6 i ovdje 2. To je 8. I ovdje 4,5, 12,5. 12,7 hektara sam posejao od prilike nekih, šta znam, od podne, a i sad ne znam da li je bilo 12, da li je bilo pola 1, koliko, uglavnom sve je išlo super, hvala Bogu. Navigacija je super radila, traktor isto sejalica, tako da nikakvih problema nisam imao. Sejalicu smo pre nego što ćemo da krenemo sredili, podmazali, proverili lance i ove sve ostale elemente, tako da eto, kad je sve lepo pripremljeno na vreme, onda ide super. Tako da to vam je to, idem sad kući, za danas je dosta. Nismo se nadali ni da ćemo ovoliko posejati, vidjet ćemo
Da li će tokom noći biti te kišice, mada kao što možete da vidite, ima nekih oblaka, ali ko će ga znati, možda i padne, možda i ne padne. Ako ne padne ništa veliko, sutra ćemo nastaviti sa setom, ako padne ništa, onda kad prosuši, nastavljamo. Evo narode, toliko za prvi dan setve suncokreta. Mrak nas je uhvatio, evo, Mika je stigao, znači uspjeli smo da uradimo u Surduku u 11 jutara, ostalo nam je jedno jutro koje nismo uspjeli da posejemo i u Krčedinu smo isto tako posejali nešto više od 11 jutara, znači nekih 12 hektara, ajde da kažem, ukupno, tako za prvi dan je dobro, vidjeli ste kako je, nije jako vlažno, ne lepi, ide. Sada se očekuje ovi malo hladniji dani, pa vidjet ćemo kako će to proći. Uglavnom, delite moje video snimke, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavite lajkove, komentare. Vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!